E, tako će ti pukne noga kad dođeš. Kad se da ta okta ljuna. Opa. Tu! Sjeti je zajeban. Došli u treću epizodu Bojko i Šova. Danas smo trebali da organizujemo sparing između Zeca i Bobo Tysona i Marka Filipovića i Marka Jacka, ali oni su imali obaveze, tako da nisu mogli da se pojave, ali mi smo naravno kreativni i odlučili smo da uparimo njih dvoje. Ovo je još jedna stvar. Svi sponzori koji gledaju ovo, ako želite da napravimo nešto, da se oni tuku i da sve bude izbrendirano u vašim kao oznakama i to, javite se, oni su momci koji su spremni da naprave saradnju i nema šta, moramo da ih motivišemo da se tuku malo jače i to, ne možemo čekati za džabe da će da prolivaju krv jednim drugima. Zombi log. Kako to izgleda kada Marko Jack nema muda da dođe na sparing sa Markom Filipovićem? To izgleda ovako. Gotov si, Jack! Ko je najjači? Ja! Like, share, subscribe, obavezno. Sa moje leve strane je Zec sa tri dijagnoze. To je to. Videli ste ga u prošlom klipu kako je probao da smo ovo devojku, ali posle kamera šta je bilo? Hoćeš da pričaš ili nećeš? Marko, postoje neke stvari koje nas dvojica samo pričamo. I sa desne strane, po dobro poznat Marko Filipović. Pozdrav svima! Iskreno, nisam očekivao da zna toliko stvari koliko on zna kako da se dobro bije. Dakle, jedno čekam da je sparen njega i Marka Jacka, jer mislim će to biti pravi sudar titana. E, koliko možeš ti kilograma? Ne, 100. 100, Marko ima 95, smršiš i sve te kilograma. Pa ništa, sada ćemo gledati sparing njih dvojice, neće to biti toliko ozbiljno, zato što se čuvaju jer treba imati sljedeće sparinge sa Bobo Tysonom i sa Markom Jackom, ali uživat ćete i u ovome sigurno. Vidjet ćete kako u stvari, da oni nisu kao što vi mislite neznalice i da i tekako znaju da se biju. Zec ima da izjavi nešto. Ja sam celo jutro gledao Bobu Tysonu kako se podvlačim pod kruševom i veliku zahvalnost dugujem jednoj osobi, sad nećemo reći kojoj, ali što mi je pomoglo u tome, međutim čovjek se ne pojavi. A sad ću ti kažem šta sam planirao. Planirao sam vidi, rekao si ćeš da prebiješ Mirka Krokapa, u redu. Sad reći ću ti samo jedno, Mirko Krokap vs. Hidehiko Yoshida. E tako će ti pukne noga kad dođeš, isto tako. I ja sam, ja. Kad se da ta okta ljuna zatvori, jedna polja, ako se nisi spremio, da pogineš. Zec, jesi spreman? Uvijek. Da žive Bulgarija. Dobrodošli u prvi fight TikTokera sa leve strane dobro poznati Zec sa tri dijagnoze, sa desne strane dobro poznati Marko Filipović. Pozdrav! Ništa ljudi, danas rade MMA sparing, uživajte, ja sam sudija, tako da ajmo momci, jel imate nešto loša kažete jedan drugo? Šta? Imaš nešto loša kažete? Ne. Ne, ti ja. Ne, ja. E, u ovo, ne izlazi ti iz crvena, vođi vam, Mare. Ne izlazi ti iz crvena. Znači, nema muda, nema se krize, nema da se grebe i to, ajde. U stvari, koga jebe, radi ti se, ajde. Ima da se gledi crvena. Ajde, fajn, fajn, pusti 3 minuta. Ja sam se osnovan. Opa. Opa. Zec, ne blokiraj udari. Udari bar malo. Hvala.
Leci! Zatim tu ćošak, seci! Stul! Ima giljuzi! Imaš giljuzi, guši me! Seci, ne, ne daj se! Dobro, break. Ajmo. Bravo. Ajmo. To. Ne, gubiš rundu. I moje. Bravo. Ajmo, bravo. Zeti je zajeban. Mare, ruši ga, Mare. To ti je opcija sad. Zaleti su njega i ruši ga. Ajmo, još minut. Zet, zahtjevo. Bravo, ajde. Ajde, zaleti se. Mare, moraš da ga blokiraš, Mare. Ne daj mu on tu vodi. Ajde, još 30 sekundi i gotova runda ide sljedeća. Zec, kreni, Zec, da ga rušiš. Mare, ući na njega, Mare. To. Ajde, bravo. Mare, moraš, Mare, nešto. Ruki gore, Mare. Baci krošu, Mare. Krošu. Dobro, čekaj, pauz, još jednom. Mare, ti bi moraš kod ovih ruka gore i moraš gore ruke i idi sve sad na njega, razumiješ? Imate još jednu rundu od 2 minuta i završili ste. Za sad je tvoja runda ovo. Dobro. Brate, Mare, dosta ti niko ljudi u lajmu. Krenula je runda, e. Nije, samo skažu granče za što ja ne mogu da dobro nogama, ovo me nogama. Ajde, onda skidemo, nema više noge. Pa neću, brate, nije fair. A? Što, pa nije ne može noge? Samo pesnici pa, ja nije sad jedna noga. Ne, pesnici je rovanje. Dobro, ajde. Može, ja može. Pesnici je rovanje, može. Ajde. Može. Ajde, vreme. Ajde. Ajde, Mare, na njega, Mare, vrši mu pritisak. Uveži 4 udarca. Ne idemo više. Zec, odvajaj, sima kiljotinu, Zec. Zvuči sad. Mora neko da udari ili dižemo gore, jer je aktivnost. Ema tri. Dajmo gore. Gore, nema. Zašto? Prošla aktivnost, ajde. Ajde, ajmo gore, odmah gore, gore, odmah nastavi. Mare, zaleći snijeg, ajde. Ajde, nema pom, Zec. Ajde, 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 kreći! Kreni jači, Zec, onda jedi ga u boksu. Znate li ga ne radi? Radi boks, ajde. Mare, baci zadnjih kroš, ajde. Ajde, Mare. Ajde! To, ajde! Bravo! Imaš ga, bravo! Break. Ovdje nema niko ništa, ajde. Nema niko ništa. Jel te davi? Ne davi. Ajmo. Ajmo. Gore, ajmo. Bravo. Vidi si da ga napadaš kako ga držiš. Ajmo. Ajmo. Teći. Ajmo. Još minuti. Ajmo. Akci. Bravo. Ajmo. Mare, kreti na njega. Imao si ga malo pre. Ajmo. Imao si ga, Mare. Ajde. Zec, vrši pritisak ti kad on staje. Ajde, bravo, bravo. Zec, tamo, vrati se. Probaj, bravo, guši. Bravo. Zec, izvlači se, odvoji se, Zec. Odvoji se.
opet se štekao. Ajde, odmah. Odmah. Ne, nije, još minut po pauzu. Ajde. Ajmo, kreći zec. Nijemo ovaj ima borba prava, nema Denić. Znači, samo na podor, ajde. Ajde, zaleti se zec, bravo. Mare, to, već sec je krušeo. Ajde. Ajmo, 3 sekundi. Ajmo, ne, krušo. Opet se odvajte, još 20 sekundi, mora sada krenet, bok si sve snagi, znači ovdje gubite šurzu, brate, ja se nešte kao, ajde. Bok si sve snagi, 20 sekundi, 15, ajde, 14, kreni, zaleti se, ajde. To, ajde, mare, sada njega, to, ajde, to, ajde, bravo, bravo, ajde, imaš ga, imaš. 10, ajde, 10, 10, 9, ajde, baci kroš. Ajde. 5, ajde zec, 5 sekundi, pa ne da uvećeš mu. Baci ga zec, dabdu, digni ga, ajde, bravo, ajde, ajde, jemaj. Baci, ajde, baci ga i gotovo, pobedio si ako žele baciš, ajde. Baci, zec, dabdu imaš, spoji ruke, spoji ruke, spoji ruke, to izvuci ga, ajde. Zvuci ga! To! Udaraj sad, ajde, imaš sad. On ima giljotinu. Mare, ti ga uci, imaš jaku giljotinu. Stisni to! Ugušit ćeš ga! To! Ugušit ćeš! Ajde! Ajde! Baci ovo! Tu! Razvuci ga! To! Guši! Guši! Ovo je bila prva borba, ili sparing, u Bojkoj show. Zec, Mare, Filipović. Odluka je bila nerešena, jer je bilo štekanja, bilo je ovog onog, tako da smo odlučili da je nerešeno. Ali oni će imati revanš, s tim da će Mare da krene da trenira malo ozbiljnije i onda će raditi revanš. Po ozbiljnim pravilima. Tako da, sljedeći je za zeca ko, u pravom stvari, gdje će biti odluke ko? Koji je sljedeći za tebe? Pa, nije se pojavio danas. Reci koji je sljedeći, prosim. Daj se, ne, nisi se pojavio danas, ajde dođi ako smeš. I javite se, ljudi, ko hoće. Znači da smo završili njega, nek se javi za sljedeći sparing, slobodno ti se tu dogovori, nadonosiš na majici bilo, to je tvoje, i ti isto to je vaše, ja se ne mešam u to, svako slobodno ti znači to je vaše. Eto, mi vam pružujemo, vi ćete vidljivi na mom YouTube kanalu, tako da javite se njemu ili njemu koga budete tebi da smo završili. Pobjednik u turnira inače ide sat ovaj od 500 evra na poklon, tako da vjerujem da će i to malo dodatno motivisati i gledajte nas dalje.